ne dopire. Znači, disanje kroz nos, možemo da kažemo disanje u leđa ili disanje u donje partije, ali s tim da je uvek važno da inspirium i ekspirium, odnosno udisaj i izdisaj, da ima jedan određeni odnos. Normalno disanje je jedan udisaj i dužina, jedan udisaj, jedan i tri do četiri izdisaj. Znači, izdisaj uvek mora biti duži, jer naše alveole imaju bronhi, imaju muskulaturu, ali ta muskulatura ne može tako brzo da se kontrahuje i mi ne možemo da izduvamo onako brzo kako možemo da udahnemo. Zato nam je jako bitno da i to znamo. Odlične su ove vežbe jogi. Da. Znate što sam još na jogi naučila? Takođe je profesor rekao pri predavanju koje je održao tokom jednog časa joge, a o disanju, rekli ste, isto što i doktorka kaže, da je važno disati na nos. I učili ste nas da širimo nozdrve. Zbog čega? Sad sa stanovišta joge, šta tu kaže joga o tom? Pa, tako treba. Tako dišu sve životinje, tako dišu svi ljudi koji su u prirodi. Mi smo se iskvarili. To se tako udiše, šire se nozdrve, pošto je nos paran organ i imate tri kanala, onda se vazduh usmerava na gornji kanal, na mirisne resice, koje, pored toga što hvataju mirise, hvataju i negativne ione prisutne u vazduhu. A pokazano je gomilom medicinskih radova da to vodi boljoj vitalnosti tela, bržem oporavljanju bolesnika i tako dalje. I na prvom času joge se odmah počne širi nozdrve kao da mirišeš vazduh. To svi mogu da probaju. Osjetit ćete da vazduh ima drugi ukus, kako bih rekao. Svežiji bude. A što se tiče, malo bih ovako rekao šta joga savjetuje, ide se opustimo. I samo malo jednu digresiju. Meni je izuzetno drago da sam u društvu dveju osoba od kojih puno mogu da naučim. Jer sam gledao i profesoricu pevanja kako savršeno vlada stomakom, rebrima. Imamo vas troje. A izuzetno mi je drago što sam profesoricu Čonikić upoznao, koja je jedna od veoma, veoma retkih lekara koji su objedinili zapadnu medicinu i istočnjačku medicinu. Što bi u stvari trebalo da bude cilj. Da imam što više takvih ljudi. Opet objedinjenje i opet da. Sa svih. I evo samo nešto da pokažem. Mi smo često ljuti, u nama postoji bes. U narodu postoji izreka, kaže, hoće da pukne od besa. Tako da joga koristi ono što već postoji u nama. I vežba se takozvano puktanje. A onda nakon puktanja se prelazi na takav izdisaj kroz usta koji u stvari posjeća na onaj izdisaj kad mi odahnemo. I to kad mi odahnemo, to je onda prirodno opuštanje kad smo nešto teško uradili tako. E sad valjda neću popljuvati svoje koleginice kad bude puknao. Dakle, duboko se udahne. Probamo. Tu se tako nekoliko puta pukćemo, to vrlo brzo opusti telo, nervni sistem, izbacimo tu neku nemoćnu agresiju. Jer oni koji su moćni, oni mogu da se izdive na drugima. Oni koji su nemoćno besni, nemaju druge nego da pukću. Nakon puktanja... Ajde da probamo, da pukćemo. Ajde stvarno, probamo. Mi kod kuće isto gledamo. Treba dobro naduvati obraze. Dobro. Jedno tri lopte. Tri lopte, da. E, nakon toga, kad smo osjetimo da smo se opustili, onda idu udasi kroz nos, širimo nozdrve, a izdasi, prvo da ih čujemo, kroz usta, prvo da ih čujemo, a onda da ih ne čujemo. Na primjer, ti posljednji izdasi. I to je najprirodniji način da se opustimo, prosvećeno, kad se malo uvežbamo, osjetiti kako pada tenzija u telu. Eto, to vam je najjednostavnija vežba disanja. Da, pre nego što sledeći put odlučimo da
nekom opsujemo nekoga ili još gore nešto uradimo kada smo u besu, evo možemo da primenimo ovakvu jednu vrlo jednostavnu vežbu. Ja bih rekla kao neko ko se zabavom bavi čitav život, vrlo i zabavno ako stavimo pred ogledalo, garant ćemo se i nasmejati, bes će nas odmah proći ako vidimo sebe dok to radimo, tako da ima još nekih dodatnih pogodnosti. Agata, kad smo se nas dve dogovarale pred emisiju, bila je jedna zanimljiva priča, gotova anegdota o glumici koja dođe pod stresom i nervozna pred probu i onda posle probe izjavi, znamo što sam jasno dobro raspoložena, a učila je nešto od vas. Naime, radila sam u pozorištu mladih. Imali smo tako eksperimentalnu grupu, pa smo učili tehniku pevanja. Naravno, krenuli smo sa tehnikom disanja prvo. I pa kao glumci, ne vrba su uvijek od ustano. Ja sam stala za noć i posle proba i tako dalje. Nisu došli vitalni ujutru. Svi organi su im umrni. I krenuli smo sa vežbama disanja, potom sa određenim vokalnim vežbama. I svi oni koji su bili tako mrgudi, sam rekli, jo Bože, ovo je jako dobro, svaki put kad završimo sa pevanjem, meni jako budem vedra. Dakle, moja koleginica je jedna od onih koja je vrlo veliki mrgud ujutru, svaki put dolazila. Dakle, među prvima. Znači, utiče zaista. Tu spregu između disanja i emocija. Naravno. Očigledno, vrlo bliska i vrlo tesna. Naravno. Pa i upravo što se profesor pokazao, pa mi koristimo odnosno neke vežbe na PS, samo što kod nas postoje neke uzvici, usklici ili kod solo pevača stakato pevanje. I upravo takva vežba bi ili sa P ili sa S. Pa bi bilo PF kombinaciju koristimo, pa bi bilo aktiviramo trbušni zid, naravno posle normalnog abdominalnog udeha, ili pak S. I to znam da ti su u jogi koristila neki kratki. Pravim. Ali nećete moći u ovom položaju, u ovom položaju, vama mrtvo tijelo, dijafragma, trbušne zid, ništa vam tu ne radi, tu vam radi samo grkljen. I otuda vam stradaju glasne žice, pa ako čujete da neko ima problema sa glasnim žicama, prvo neka obrati na položaj tela, pa na nagli izdah vazduha. Evo, što sam rekla, prethodno, jeste važno udah, ali izdah je nekad mnogo bitniji. Pa ako sa gomilom vazduha, ono sa jakom energijom krenete da izdišete ili da govorite ili ne promišljate, ono čuće se tako jedan jaki udar na glasnice, ja to stvaraju čvorici i tako dalje. Eto da, još jedna vrlo korisna priča, kim mi mislim da ćemo moći da iskoristimo. A kada smo kod udaha i izdaha, ja bih se profesora Petrović vratila ponovo na čas kojim sam prisustvovala. Ja sam samo iz jednog časa toliko mnogo naučila, a mislila sam da već ponešto znam o jogi, nisam mislila da znam puno. Ali sam čula jednu vrlo zanimljivu priču gde je čak bilo i pitanja vaših učenika o tome šta zapravo predstavlja udah, a šta predstavlja izdah i u kakvoj je vezi udah i izdah sa duhovnošću. Da pređemo malo na tu oblast u kojoj joga svakako ima mnogo da kaže, s obzirom na to da je stvarno u pitanju drevna umetnost, mudrost koju ona koristi. Šta predstavlja taj udah u čovekovom životu, a šta izdah? Pa joga smatra da je život na neki način poklonjen. Recimo, eto, Bog nam je dao život. I onda se svaki trenutak koristi da ne treći vreme. Tako da jogi onda tu neku zahvalnost i odgovornost za svoj život spuštaju na najmanju vremensku jedinicu života, a to su udah i izdah. Niko još nije umrao dok udiše, umre se kad se izdiše. I onda nastoje da svaki udah i svaki izdah dožive na određeni način. S obzirom da je udah poklon, nova energija, život, onda se udiše uz odgovarajuće emocije, zahvalnosti, ushićenja, radosti. Primamo taj poklon, jer u stvari udah je, nažalost, čin agresije. Dotimamo, mi ga primamo i, recimo, takav udah bi nešto recimo bio otprilike ovakav. Da osjetimo kako nas ispunjava i onda uz ove emocije koje sam pomenuo, širimo nozdrve. Čim se šire nozdrve, to automatski refleksnim putem usporava i produbljuje udisaj. To je doživljaj udaha. Doživljaj izdaha treba da bude najkraće, ovako religijski rečeno, neka bude volja tvoja, to znači mirenje, skromnost, shvatanje da nešto